Došao sam ovde čisto zbog Prijepolja, zbog Prijepoljaca. Inače, nema šanse, ne bi dolazio uopšte. Ovo je kao neki moj dug prema Prijepolju, Prijepoljcima, neka nostalgija. To me je dovelo do ovde. Inače, majke mi moje, ne bi dolazio. Jedan od glavnih razloga zbog koga sam ja radio ovaj film je moment od kad je Guča od Sabora Trubača prešla na nešto što je festival. I sami organizatori Guču nazivaju festivalom. To je festival trube u Guči. Međutim, tu se pravi jedna jako velika greška, a to je da sami organizatori forsiraju nešto što bi ja pod znacima navoda mogao nazvati kao ludilo. Znači, mnogo da se pije, da se zeza, da tu nema granice u tome šta, granice u slobodi šta čovek može da uradi, ono, opuštenosti i u piću i kad se napije ovo, ono. Mislim, to je u redu za jedan festival, nije tu problem, ali problem nastaje onog momenta kada neko ko je stranac, pitate ga šta je Guča, on vam priča o tom ludilu, nigde mu na listi nema truba. E, tu nešto nije u redu, tu nešto neštima, jer kad kažeš Guča, uvek truba mora da bude broj jedan. Ja sam u stvari svojim filmom želeo da podvučem to, da tu nešto nije u redu, pa sam malo i naterao moje sagovornike da pričaju u vezi toga. Tačnije, ja sam ih malo okrenuo na tu stranu. Mislim da je truba popularna ne samo ovde, nego u celom svetu. Jer ona je, u stvari, možda jedan od prvih instrumenta koje čovjek uopšte napravi. Guča je za mene deo bića. Ono što je u Guči esencija, to je ta neka divlja paganska energija koju svi osjeti. Ja nisam pokušao da kažem da je truba nešto, kako da ti kažem, kao neka najkvalitetnija vrsta muzike. Ne radi se o tome, nego se radi o nečemu što je kultura, što je tradicija i što to treba da se čuva. Dobio sam podršku za to jer sam ja radim na jednom od najboljih univerziteta u Turskoj. Moja akademija je najstarija u Turskoj, jedna od najboljih filmskih škola, tako da je, i normalno oni su imali poverenja u mene da to treba da se finansira, da se uđe u to, i pomogli su me. Ali koliko god su me oni pomogli, ja sam puta tri još dodao da bi se sve to ostvarilo. Jer u mom filmu nema niko broj dva, sve su broj jedan ljudi koji bi mogli nešto da kažu u vezi ovoga. Prvo je moj stric doveo mene ovde u Guči kao dete. Ja sam tad imao neku trubu, onu staru. Kao dete vuči onu trubu dole gore. Mislim da ovde, kad je Bog pravio planetu Zemlju, da je ovde nacrtao trubicu. On je iskonski instrument i on je, učini mi se, u damarima, u krvi, u žilama svakog čoveka. On je jedan čovek koji je jako uspešan kao kompozitor i zna jako dobro da manipuliše muzikom. Mislim, uzme nešto što nije njegovo i to dobro odradi. E sad, ti ne možeš da kažeš da je on lopov ili tako nešto, to je skroz glupo. Naprimer, opera za tri groša, to je Brehtov roman, koji je jako poznati, jedan jako fenomenalan roman, ali to nije Breht napisao, to ima napisano pre njega. Ali niko ne zna ni ime tog pisca, svi znaju Brehta. E sad, ne možeš da kažeš da je Breht lop. To znači ima nekog umetničkog rada, znanja. Goran Bregović je jako uspešno uspeo da uradi, da uzme ovaj sound i da ga proda svetu kao nešto što je neki balkanski, neka balkanska muzika, i to su svi prihvatili. I sad, ne možeš ti da kažeš da je on neuspešan ili da radi pogrešne stvari. Yeah.
Jedino što mu zameram jeste da on celu tu, čak je i Vlatko Stefanovski dao na sud, koliko znam, ili sama država Makedonija za neke muzike u Arizona Dreamu koje su makedonske, tradicionalne, a to nije napisano nigde. Taj on problem ima od uvek, to nije nešto novo. Treba i on malo, mislim, iz nekog poštovanja prema toj muzici da malo kaže ponekad guča, truba, e, to ima tamo, nisam ja ovo smislio. Malo on to ide kao da je to sve čisto njegovo i stranci baš jedino kad se udube malo u tu priču, koji su ludi za to, uspeju nekako da dopru do guče. Ja mislim da Prijepolja nije bilo da ja ne bi mogao da upišem tu akademiju u Turskoj, pošto sam ja ovde, ova naša srednja škola, to obrazovanje koje smo imali ovde, ja mislim da su sad jako dobri univerziteti, teško da imaju, mislim, recimo neki veliki tamo, MIT, na primer, ili Oxford, možda su malkice bolji, pričam za sada, ne pričam za Oxford od pre 30 godina. Nekako je obrazovanje na globalnom nivou neverovatno otišlo dole. Ima veze i sa internetom i sa duhom vremena. Znači, to ja doživljavam kao jedno bogatstvo koje sam doneo iz Prijepolja. Međutim, ja iz Prijepolja nisam samo doneo obrazovanje iz srednje škole, nego život ovde. Ja sam odavde otišao i sa tim obrazovanjem koje sam stekao ovde i sa duhom koji ovaj grad nosi u sebi. Tako da ja ne gledam da je to, da tu meni ima parčića, nego komplet. Mi smo ekipa, kao ekipa bili i do dan danas smo ostali ekipa. Eto, ja sam zbog toga došao prije. Pa ja sam imao bend ovde u Domu revolucije, imali smo i koncert. Mi smo možda neka šesta, sedma generacija koja je u Domu svirala, bila ta rock grupa. Svi smo naravno bili zaljubljeni u tu muziku preko Belih anđela, oni su legende. To ovde kad koncert bude na platovu, to je, znači nema, to je raj, to je bio za nas. Samo da odeš, mislim, sve je to nama bilo jako magično, to što je toliko ljudi, kako ti instrumenti izgledaju, kako oni to sviraju, kako je to bučno, cela priča. A plus Beli anđeli, mislim, to svak zna, oni su stvarno jedan jako dobar band bili. Ono, na nivou neke dobre jugoslovenske grupe, nešto kao Riblja čorba, samo što, eto, oni nisu nikad napravili tu neku karijeru, u čemu je tu stvar, ja to ne znam, to treba Zeka i njegovu ekipu da pitate, što vi niste nikad pokušali da krenete malo u Jugoslaviji. Ovde se živelo, kući odeš samo da ideš, ponekad preskočiš jelo, ili odeš u park da igraš fudbal, koš, ali ovde je život, ili ovde unutra neki disko, ili ovde se ljubi, ne znam šta, ili neko nešto priča, stariji pa se ti, šta oni pričaju, šta slu... to je sve ovde bilo, sve. Sve je to ovde, cela naša planeta je bio ovaj dom kulture tada. Toliko je to jedno bilo bitno mesto, ali sad koliko ja vidim to, nema ni traga od toga. Ljubav prema muzici, neki koreni su vezani za to. Sad ja sam i od brata, od Klakija isto naučio da slušam dobru muziku, jer su oni bili ta jedna jako zdrava generacija koja je jako dobro pratila svet, čak je muzički ponekad ispred njega umela da ide. Naprimer, mi imamo muziku iz 80-ih, kad slušaš neke pesme od grupe u Škripcu, album koji je snimio 80-te, sad tek neke alternativne američke grupe mogu da uhvate taj sound koji su ovi fatali u Jugoslaviji pre, eto, pričam ti 40 godina, skoro 30 nešto. Davno, davno bio je našeg leta, sećam se, al sećaš se. Davno, davno bio je našeg leta, sećam se, al sećaš se. Znači, imao sam direktnu vezu s muzikom i kao muzičar koji je želeo nešto da ostvari, da uradi, a i voleo sam jako puno da slušam. E sad,
Sad smo došli u neko vreme gde se dosta toga izmenilo i gde muzika više nema granice, znači ne postoji nešto što sa nečim ne može da se izmiksa, što po meni nije normalno. To je totalno jedno bolesno stanje, to ne može da bude normalno. Ne možete vi u jedno jelo da stavite sve vrste ukusa i da to posle kao jedete. Ajde, možda vam prođe kroz usta, ali će želudac to garant da vrati nazad. To morate... taj moment je meni zasmetao i ja sam rekao, ajde, ja ću da izaberem, napravit ću jednu balkansku trilogiju muzike, izabrat ću tri vrste muzike koje su vezane, recimo, za određeni deo Jugoslavije, ali ga cijela Jugoslavija sluša. Po meni, najkarakterističnija je ta truba, zatim ta sevdalinka i tamburica. Jer sad tome može da se doda možda još... te klape dalmatinske, može harmonika, možda i frula, ali ja kad bi to radio, to bi bilo 20 filmova, ja sam morao da se ograničim, ali su nekako ljudima, su kapirali, ovdje ima nešto drugo, plus sam ja te rockere ubacio, tu neku njihovu priču koja te baš ono veže za film i čekaš do kraja šta će da bude, šta ovi ludaci sad rade ovde, jer oni ni formom ne odgovaraju toj Guči, izgledom uopšte ne odgovaraju, nemaju se veze s Gučom, međutim, kako ono, gledaš film, kako radnja teče, vidiš da su oni, boga mi, baš i tekako vezani, i da upravo ti rokeri koji kao nemaju veze s tim, oni govore najbitnije stvari, najbitnije poruke nam oni daju. Ubijamo se od revolucije. Idemo po motorijadama. Smo mi iz Prijepolja nešto u svetu uspeli da uradimo, ako je Vlade Divac, ne znam ko bio ili ovaj onaj nešto uradio, znači da to ima malo veze i sa ovim mestom. Mi možda jesmo jedan mali grad, ali imamo nešto, znači spoje specifično, toliko specifično da možemo i svet da osvojimo. Tako da nije poenta samo koliki je grad, ali on je u fizičkom smislu ograničen. Lupam, jedan univerzitet nemaš ovde. Neki veliki koji će te ne znam šta odvesti ili neku karijeru. Ali imam za Prijepolje vezano na tonu lepi stvari, ali većina tih stvari se sve vrti oko ovog Doma kulture, koji je tada bio Dom revolucije. Ja ga i dalje zovem Dom revolucije, nego sam se naučio nešto u poslednje vreme. Baš danas kad sam došao sam rekao dom nije bio, ovaj dom kulture nije bio samo dom kulture gde se ode kad ide, bude neka predstava ili nešto. Ovo je mesto bilo gde se ceo život okretao. Znaš kako, ja o nesreću ne verujem uopšte, ja sam jako veliki pozitivac i optimista. Jer u životu ako sebe prepustiš takvim mislima, takvim stranama, ti ne možeš ništa da uradiš. Na ovoj planeti Zemlji, ako hoćeš nešto da uradiš na svetskom nivou, ti treba da si neverovatno veliki ratnik. Jer non stop si u nekim ratovima gde 9 ratova izgubiš, samo 10 i pobediš. Znači, toliko snage, pričam ti, ja imam za cilj da uradim nešto na svetskom nivou. E ako to hoćeš da radiš, treba da budeš spreman da 9 puta izgubiš, 10. put da pobediš. Ali kad pobediš, ta pobeda je jača od tih 9 izgubljenih. Ali treba ostati na nogama. Zato ja, znači, kod mene to ne postoji. Što bi preporučio svim mladima ovde u Prijepolju. Ja opet ću da ponovim, pa Vlade Divac je iz Prijepolja, pobogu ljudi, šta vam? Odavde je. A on je zamenio legendarnog Karim Abdul-Džabar, on je legenda bio NBA košarke kao centar. Ovaj dečko iz ovolišnog gradića je otišao, Amerika ga je čekala u Lakers da zameni njega. Šta drugo da ti pričam, ima li veće priče od ove? Magic spinning and then dumping off to Devon. It counts and the foul. Znači da može, nikakvog problema. Samo ako hoćeš i ako si spreman da se ratuješ za to. Ja to uvek nazivam nekom vrstom ludila i naivnošću, jer kad si mlad si lud i naivan, a to je mnogo bitna stvar. Jer ako si pametan i nisi naivan, onda znaš šta te sve čeka, onda si malo ono prpa, znaš,
joj, bolje da ja odem vamo kapu da popijem nego da se mučim oko toga. A kad si naivan i lud, kao ja ću ovo, onda ne postoji nijedna snaga koja tebe može da spreči. Ja, na primjer, često ponekad kad vratim film unazad, šta sam ja sve prošao, koliko sam se namučio, Bogo mi se ponekad pitam da li bi ja to sad mogao, znaš kao. Ali sve nekako stvari idu sa vremenom. Ne možeš ti nešto što treba sa 20 da uradiš sa 50 godina. Mislim, može, ali to su retkosti koje generalno ništa ne menjaju. Cijela moja priča ova, vezana za ovu režu, opet vezana za Dom revolucije, gde sam ja počeo da glumim ovde u amaterskom pozorištu, zahvaljujući u mom razrednom onda Šuljagiću, on je i dalje ovde u gimnaziji. I tu sam nabacio, ja tako to nazivam, taj virus, i to nikad nije izašlo iz mene. Međutim, ja sam neko vreme bio u fazonu da hteo više kao glumu, i malo kako su ono godine išle, sam ukapirao da ja ipak nisam za glumu, nego onaj ko je tamo iza kamere, koji to izrežira sve kako će da izgleda, a imam i karakteristiku, ja sam pišem, na primjer, pišem scenarija, tako da je ovo dosta bolja kombinacija nego da sam bio glumac, a pritom imam i danas, ali tada je to bilo neizlečivo, te polipe na grlu, da ja kad odigram jednu predstavu nemam posle 3 dana glas. Znači, fizički sam bio u toj situaciji da ja ne mogu to da radim u profesionalnom smislu, ali znači, cijela priča je vezana za ovaj mali grad. Sve je odavde krenulo i znači da je to moguće. Faithful to their knees.